8 sati i 20 minuta, dobro jutro svima onima koji su se tek sad uključili u naš jutarnji program, a drugi deo rezervisan za goste, a na moje zadovoljstvo moja današnja gošća je dekanica Ekonomskog fakulteta Tanja Vujović. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Zaista jedna lepa tema i lep povod za vaše gostovanje. Sutra Ekonomski fakultet organizuje međunarodni naučni skup Aktualni društveno-ekonomski izazovi razvoja zemalja u savremenim uslovima. Pa eto, na samom početku malo više da nam kažete o ovom naučnom skupu koji sutra organizujete i učesnicima koji će učestvovati na ovom naučnom skupu. Tako je. Mi organizujemo već tradicionalno svake druge godine naučne skupove na aktuelne teme. Tema ovogodišnjeg naučnog skupa, kao što ste kazali, jeste aktuelni društveno-ekonomski izazovi razvoja zemalja u savremenim uslovima. Kao što vidite, jedna veoma široka, kompleksna tema koja je izazvala veliko interesovanje u akademskoj zajednici iz regiona i šire. Tako da je na adresu naučnog skupa ove godine pristiglo 44 rada, 93 autora iz 7 zemalja. Znači, imamo učesnike iz Portugalije, iz Turske, iz Slovenije, Hrvatske, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i naravno sa velikog broja fakulteta iz naše zemlje, iz Republike Srbije. Pravi međunarodni skup, što bi se rekla, tako? Tako je, pravi međunarodni skup u dosta otežanim uslovima, kao što znamo. U stvari vidimo svi ti izazovi i globalno posmatrano su zaista veoma veliki. Komplikuje se ta geopolitička situacija. Kao što znamo, učili smo nekada je politika produžena ruka ekonomije i čim u ekonomiji nešto škripi, onda politika nastoji to da reši, ali ta rešenja su, nažalost, uvek ti neki sukobi, neki haos i ratovi koji na kraju pokreću ta neka ekonomski razvoj, jel tako, potražnju za nekim, nažalost, jel tako, i oružjem i ponovno i razaranje i izgradnju i lečenje i humanitarne pomoći i svašta nešto. Tako da, eto, zaista živimo u kompleksnim uslovima, u jednom ambijentu za koji možda niko nije pretpostavljao da ćemo u 21. veku da se suočavamo sa ovakvim problemima, ali znači autori, naučni radnici, jel tako, akademska zajednica je prepoznala značaj ove teme i, kažem, imali smo veliki broj radova, autora koji su se zainteresovali i uzeli učešće u našoj naučnoj konferenciji. Naučili smo od vas da Ekonomski fakultet stalno nešto organizuje, uvek imate nekih dešavanja, sve to za korist i dobrobit vaših studenata koji pohađaju vaš fakultet. Moram da krenemo od toga. Kako ste zadovoljni ovogodišnjim upisom? Da li ste došli do te brojke sa koju ste zamišljali da će biti dovoljna i da ćete biti zadovoljni? Mi jesmo zadovoljni upisom, opet imajući u vidu celokupnu situaciju i na ovim prostorima, ove tenzije i ove sukobe. Ali mi smo pravili procene, naravno, i opet da kažemo, celokupna ova situacija kada smo procenili te troškove studiranja dalje od kuće, jel tako, vidimo da su i kirije, odnosno zakupi stanova i u centralnoj Srbiji, jel tako, narasli zbog ovih raznih migracija uslovljenih ovim ratnim dešavanjima, da su svi troškovi, inflacija, jel tako, i ostalo, ipak su opredelili studente iz ovih krajeva, iz ovih prostora da studiraju na našem fakultetu i na našem univerzitetu. Uopšte, s obzirom da je upis na celokupnom univerzitetu bio zadovoljavajući ove godine. Nakon ovog naučnog skupa, da li možda organizujete još nešto? Ne, možda, ne naučni skup, ali još neko dešavanje, ali će u skorije vreme biti? Pa uvek ima tih dešavanja. Tako je, sada je aktuelna, pošto imamo potpisan memorandum o saradnji sa Narodnom bankom Srbije, predstoji takmičenje studenata, već tradicionalno takmičenje moneture, gde će studenti pokazati svoje znanja iz tih monetarne ekonomije, poznavanje te fiskalne, monetarne politike itd. I to takmičenje će ove godine biti u sklopu sa srednjoškolcima, maturantima ekonomskog opredeljenja, ali tako, ekonomske struke,
koji će učestvovati u kvizu poznavanja, ne znam, ličnosti sa novčanica u našoj zemlji, tako da biće to jedno zanimljivo dešavanje. Pripremamo studente za odlazak na studentsku praksu u Ministarstvo spoljnih poslova, tako da eto, ima tih dešavanja stalno. Dakle, da ponovimo, sutra i preksutra Međunarodni naučni skup EKON 2023 na Ekonomskom fakultetu, aktualni društveno-ekonomski izazovi razvoja zemalja u savremenim uslovima. Svi oni koji su zainteresovani mogu da dođu da prisustvuju na naučnom skupu. Da, mogu da dođu, bit će zanimljivih radova, zaista obrađuje se veliki broj tema. Ima tu autora koji su se bavili i veštačkom inteligencijom, koja je vrlo zanimljiva. Daju se neke preporuke dokle to treba da se ide sa upotrebom, koliko će olakšati, koliko iskomplikovati uopšte taj poslovni ambijent, način poslovanja, funkcionisanja, kako korporacija, tako i nacionalnih ekonomija, radove iz oblasti, ne znam, koje se bave migracijama, radnom snagom, ovim novim generacijama kao budućom, jel tako, radnom snagom koja ima svoje specifičnosti, nekim novim oblicima organizovanja, upravljanja, digitalnim, jel tako, liderstvom, svašta nešto. Znači, ima zaista vrlo zanimljivih radova, tako da, eto, pozivam zainteresovane. Obuhvatili ste sve aktualne teme koje su trenutno... Pa jeste, to je, kažem, namjerno smo postavili tako široko temu ovoga skupa, tako da je veliki broj naučnika iz raznih, kako mi to kažemo, užih naučnih oblasti videlo sebe i našlo temu koja može da obradi, jer izazovi su zaista veliki. 21. vek je zaista jedan turbulentan vek, vek velikih promjena, brzih promjena, evo i na političkom, i na ekonomskom, i na tehnološkom, sociokulturni, vidite, porodice, šta se sa njima dešava, da imamo i radove o tome kako treba sistem obrazovanja da se menja, kako postići ishode učenja za ovo predstojeće tržište rada koje, vidimo, mnoga zanimanja nestaju, mnoga nova se pojavljuju. Znači, dešavanja su toliko brza da prosto čitavo društvo, jel tako, treba da se angažuje, da pronađe načine i puteve, da ukaže nam pravce razvoja koji će zaista biti na dobrobit čoveka, a sva ova dešavanja ratna koja sve ovo remete, jel tako, i kvare taj ambijent, su također poseban izazov. Tako da, eto, kažem, bit će zanimljivih radova i ja očekujem uspešan rad skupa sutra. Zbog toga jesu važni, bitni ovi naučni skupovi koje organizujete, jer se na njima pokazuje i neka rešenja kako može se neke stvari i rešiti na vrlo jednostavan način. Pa tako je, mi svake godine usvajamo neke zaključke, dajemo preporuke, šaljemo ministarstvu zaključke skupa, objavljujemo zbornik radova, gde zaista svi zainteresovani mogu da pročitaju, da vide šta to ta akademska zajednica koja se okupila oko te teme misli, šta predlaže i u kom pravcu negde treba da se ide u budućnosti. Još samo da kažem, gde će biti održan naučni skup? Pa, nažalost, s obzirom da Ekonomski fakultet nema neki adekvatan prostor koji je primeren za ovakva dešavanja, mi ćemo, a zahvaljujući saradnji, ali tako koji imamo sa ostalim fakultetima u okviru našeg univerziteta, naučni skup održati u prostorijama Filozofskog fakulteta u amfiteatru Filozofskog fakulteta. Tako da, eto, u 10 sati sutra na Filozofskom fakultetu očekujemo sve zainteresovane da nam se pridruže i da poslušaju da vide šta to imamo da kažemo. Vama hvala puno što ste izdvojili vaše vreme da budete moja gošća. Znam koliko obaveza imate. Želim vam puno uspeha sutra i preksutra na ovom naučnom skupu i da organizujete još puno ovih naučnih skupova sa ovako aktuelnim i bitnim temama koje se tiču svih nas. Daži, hvala. Hvala vam što ste bili moja gošća.